Ja sam stalno pričao najstarija škola, pa se to nekako možda i drugačije protumači kao stara vremešna. Da, mi najduže trajemo, prvi smo osnovani i jedna smo od najpostojanijih škola u Srbiji i u regionu skoro sigurno. Svake godine tradicionalno obeležavamo dan škole, ovo je i tradicija dodela priznanja i nagrada. Povodom dana škole se izrađuju razni temati, likovni, literalni, budu sportska takmičenja, takmičenje iz matematike, razni kvizovi o istorijatu i poznavanju i naše istorije, a i o Vuku Karadžiću. Ove godine takmičenja nisu bile, sad vrlo brzo slede školska takmičenja iz matematike, pa nismo hteli da dodatno opterećujemo učenike, da se spremaju, a imamo uporedo i priredbu i još neke aktivnosti, tako da nisu stigli svi da dođu ovde. Ja, bez obzira što nisu tu da prime priznanje nagrade, od sveg srca želim puno sreće i uspeha u daljem takmičenju i u školstvu, a svima koji su ovde takođe želim i čestitam sve najbolje dan škole. Neka im ostane dugo sećanje.